Uf. Šta ćeš sad spavat? Samo malo soću da skinem ženo 5 minuta. Samo 5 minuta, molim. Nemaš vremena, hajde imamo posla. Hajde mora se raditi nešto. Bojna, samo 5 minuta, 4 minute. Samo 4 minute da skinem soću, molim te ženo. Hajde moramo kost travu. 3 minute. 2 minute, eto. 2 minute i onda ću ti pomoći. Ali ne može posao čekat. Joj, žena, što si taka? Što ne nađeš sebi kakvog ljubavnika, kog ostale žene? Dopisuj se s nekim, šta se mene tu dopovezalo? Pa nemoj me gnjaviti. Ili evo ti, novčanik, uzmi, idi kupuj nešto. Troši pare kog ostale žene. Idi, uživaj u životu. Šta samo mene maltretiraš ovdje? Evo. Neću, hajde moramo baš. Uzmi bona pare, idi u kupovinu. Neću, hoću baš da se ide radit. Jebem ti baš, kud je napravi. Hajde, hajde.